Alenko Milek. Kad mi je prije cenu naš kolega, posljedne moje uloge u jednom u nekoj predstavi na premijeri, došao i rekao, sine, dobija sad neku ljubinke. Posle ove uloge, tvoja karijera ide samo uz brdo. Niš od ovoga ne može. Da su Danilo i Narsonici Vox koji slučajan imali priliku da rade, bili bi izuzetni fantastični partner zbog snage svog glumačkog izraza. Naš kolega, koga svi znate, pamtite njegove uloge dobro. Milan Čučilović, mi ga zovemo Čuča, možete i kad sam pomenuo Miki rekao, zna se ovde na koga se Mikija misli, nije tačno, ima dva velika Mikija ovde, jedan je Miki Krstević, drugi je Miki Danjanović. Ja moram da kažem da sam ja jednom za malo igrao sa Danilom. I to je nešto. Bio sam tada u pozorištu Duško Radović, baš se završila neka premijera, dečije predstave i te premijere su uvek uveče u 8 i onda se zapijemo i sve, i sutradan ujutru sastanak sa Danilom, pre jutarnje predstave sutradan koju igramo, pošto je dežija ujutru. Danilo kaže, zovete Danilo, nešto treba da radi kod nas i ko će da ti igra, što i gledao me do večer. Slušaj, mali, pozorište je najvažnija stvar, ti moraš pozorište, ti moraš se premijeriti premijeru, premijeru, ideš ti to moraš, pozorište tu si glumac, Čelić je tu si glumac, nauči tu si glumac. Ja kažem, dobro, naravno, nema ništa protiv. Ja se ne sjećam više koji komad bio na 20 godina, to ne? Dobro, možda nema 20 godina, da sakrije. I uglavnom ja ovako, naravno, ako vi to kažete, sve, naravno, nema ništa protiv, nešto je super. Uloga je dobra, igrat ćemo zajedno, ja ću da režiram, sve ćemo to da završimo, sve će biti super. Sviđaš mi se, evo ti tekst pročitaj, vidimo se za 2-3 dana kad bude to... Znači vremeno između ta 2-3 dana i sljedećeg sastanka, sprema se serija gore-dole i mene pozovu, ja dobijem jednu od glavnih uloga u toj seriji. I naravno snimanje prvo se putuje negde i baš u trenutku kad treba da se radi predstava, nekih 20 dana snimanje je negde na Paliću i nema šanse da se rade probe. I ja dolazim i kažem, znate tako je tako ostao. On čuti, vidi da nešto nije u redu. Dobio sam to, stvarno ne znam šta da radim na pozorište, stvarno u pozorištu se čovjek čeliči. Ja bih čak i žrtvovao, stvarno ne bih snimao tu seriju i sve da napravimo to. Slušaj, mani, televizija je najvažnija stvar. Glumac mora da se čeliči. Tako da smo za malo snimali. Bio je u pravu i u jednom i u drugom. Ja sam ga više poslušao nekako za poslednji dan, u toku ovih 20 godina. Za ovo prvo je sam se nekako zaljubio više u pozorište i više sam tu se nekako pronašao. Sad mi pomoći što govorim. On sklopi usne, ne govori, čuti. Ostavi misli, nek se bujno roja i reč nek tvoja ničim ne pomuti bezmerno silne osjećaje moje. Čuti, pusti da sad žive moje, zabrću novim, zanosnim životom, da zaboravim da smo tu nas dvoje pred veličanstvom prirode. A potom, kad prođe sve, malaksalo telo ponovo padne u običnu čamu, i život novi nadahnuće celo nečujno, tiho potrebno tanu. Ja ću ti, draga, opet reći tada otužnu pesmu o ljubavi, kako čeznem i patim i nadam se, mada u tom trenutku ne osjećam tako. Ti ćeš, bedna ženo, kao vazda slušati i rado ove reči lažne i zahvalit ćeš Bogu što te sazna i oči će ti biti suzom vlažne. I gledajući vrh zaspalih njiva, kako se spušta, nema polutama, ti neće znati šta u meni biva. Ja u tebi volim sebe sama.
i svu moju ljubav prema tebi kad me oduzme cijelom silom koju ima i svaki živac rastrese i nadme i osjećaj i navale ko prima za taj trenutak života i milja, kad zatreperi cijela moja snaga, neka te srce moje blagosilja. Ali ne volim te. Ne volim te, draga. I zato ću ti reći čuditi. Ostavi dušu nek spokojno sniva, dok kraj nas lišće na drveću žuti i tamo pada bez zaspalih nije.